И поздрав люди, данас радимо нешто ново на наш канал, а што радимо се значите касније. И хајде да кренемо. Радимо колико могу мајци да ставим на себе, а као што видите већ имам једну. Па, хајде да кренемо. Ја, врати. Brate. Mislim, nije ništa vruće. Evo je druga. Sad na majci da prebrojim pa se javljam. Imam 5 majci, ljudi, idemo na 6. Jako je vrće, vrće.